će, mislim ja, mislim ja njega i ne poznam osobno, mi se ne znamo, znam mu menadžera dobro. Ja mislim da će on ostati, ja mislim da će se on i vezati na Hajduk nakon svoje karijere nekog sportskog direktora ili nešto. Njega tamo ljudi vole, on voli Hajduk, voli Split i jednostavno odlučio je tim putem ići. Nije, kažem, lud za nekim milionima da to nešto ganja i jednostavno ne znam da bi mogao doći klub, a ne vjerujem da bi mogao doći klub top levela koji bi njega pozvao da bi on to ne bi mogao odbiti. A ovo ko će njega sad htjeti, on neće za to napustiti Hajduk. Ne, da, to je ono što si rekao Livaković tako, i Montpellier. On neće napustiti Hajduk da bi on otišao sad, primjer ću reći, u Panathinaikos. Da, da, neće. Da, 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 da. Velik klub Panathinaikos, Olimpijakos, velik klub, ali on to neće. Da. On će zarađivati manje, ali on će tu ići na dužinu. Jer on tamo će njega poterati za godinu dana ili dvije, ko sve. Gotovo, aj sad novo, mlađe. On će tu ostati, radit će u Hajduku šta će htjeti. Ja želim biti direktor, ko neće njemu dati da bude. Jasno. Nisi radio...